camino. Nalazimo se na novom servisu, 19. oktobar je, sklapanje nove pušilice je pri kraju, to je već završeno. Sledi obuka i u gostima smo kod Rajković Rodoljuba, rukovodioca održavanja bagera i pušilice. Dobrodošli. Rodoljube, dobar dan. Hteli bismo sad da čujemo jednu priču, vašu priču. Znači, jedan vaš istorijat od kada ste krenuli sa radom u rudniku, a sve povodom, recimo, serijala koji se emituje na Radio Televiziji Majdanpek, Stazama rudnika Bakra Majdanpek. Znači, taj serijal je zamišljen kao serijal priče ljudi koji sada učestvuju u procesu proizvodnje u rudniku Bakra Majdanpek, ali naravno koji se i dalje sećaju onih vremena ranije, kada su krenuli nekih ljudi od ranije. Ja bih vas zamolila da krenete s pričom, recimo, kada ste se zaposlili, kada ste diplomirali, na kojim mestima ste radili prvo. Izvolite. Diplomirao sam 86. godine, a u rudnik, u staze rudnika dolazim 88. godine, kada sam se zaposlio na održavanju teških vozila. To je vreme, još uvek vreme kada su pristizala nova vozila. Sećam se da sam baš onda bio na montaži teških vozila, nekih 20-ak vozila je dolazilo. Rudnik je imao 4.500 radnika, čini mi se. U to vreme gigant, rudnik je bio gigant. Direktno iz škole dolazim u rudnik i onda shvatam da tek počinje učenje, fakultet je nešto drugo, a učenje i praktični problemi su direktno na terenu. Zaposlio sam se na vozilima, dakle, i tu sam proveo nekih 3-4 godine na sklapanju vozila, na održavanju teških vozila. Nije bilo nekih većih problema, svaki dan je za sebe poseban, ima i nepredvidivih stvari, dešavale su se tu i razne havarije, ali to se prevazilazi sa radnicima koji su u to vreme bili jako iskusni. Vremenom, odliv kadrova je učinio svoje da svakim danom sve manje iskusnih radnika, novi radnici su morali da se prilagođavaju, da uče kako bismo mogli da iznesemo taj teret. Sećate li se recimo ljudi koji su direktno učestvovali recimo u vašoj obuci, radnika koji su radili zajedno s vama na tom samom početku? Naravno, sećam se, bilo je tu dobrih inženjera od kojih sam učio i od radnika. Od svih se može ponešto naučiti i čovek koji prihvata sva znanja nema razloga da se i sam ne unapređuje. Ubrzo zatim sam na dizel motorima prebačen, što je ujedno i neka moja specijalnost, dizel motori. Tako da, znači posle tri godine ste prešli na... Da, posle tri godine prešao sam na održavanje dizel motora, gde je izvanredna grupa bila dobrih majstora koji su praktično, mi smo izbacivali, radili smo remont nekih 20 do 30 motora i podmirivali praktično sve potrebe rudnika, sve potrebe za dizel motorima u rudniku. Remontne grupe koje su bile, radnici su išli na specijalizacije i sam sam na jednoj prisustvovao, tako da je to dobar potez rudnika bio u to vreme. Spoj tehnologije, spoj specijalizacije i
direktno ovaj remontovanje. Na specijalizaciju se išlo negde van ili je neko dolazio ovde? Specijalizacije su za dizel motore bile u Detroitu, čiji smo motor koristili uglavnom na dizel motorima i nešto Cummins-a u to vreme. Sada se to nešto promenilo i sećam se da sam od tih majstora dosta stvari naučio što se dizel motora tiče. Vratit ćemo se posle na ove dizel motore kad budemo pominjali ovu novu bušnicu, a znači od 2005. godine vi ste rukovodilac održavanja bagera i bušnice, tako i sve do danas. Tako je. Ajmo sad jednu, recimo, priču o održavanju, sklapanju bagera. Da li ćete da uzmete ovi zadnje bager ili možda, znači kako uopšte ide to, jer ljudi kad kažu bager, ove pomisle na jednu veliku mašinu, a ne znaju šta sve treba da se uradi i koja je, što kažu, muka, sklopiti ga, održavati ga posle toga, pratiti njegov rad. Prvo sam se susreo sa bagerima stare proizvodnje koji datiraju od 65. pa nadalje. To su bageri jako stari i imaju neke sisteme počeo od sistema za transport, za utovar i sve sistemi koji su zastareli. I na njima sam se upoznavao kako su novi bageri pristizali. Shvatali smo da je tehnologija za vreme koje smo bili u izolaciji, previranja, inflacije, da to čisto pomenemo u kontekstu raskoraka, u stvari izgubili smo korak sa tehnologijom u tom periodu i kako su nove mašine pristizale, mi smo praktično izgubili taj korak i bilo je potrebno puno znanja, još uvek je potrebno da postignemo da bismo mogli da održavamo ove nove bagere. Taj nivo tehnologije da se stigne sa znanjem. Da, da, da. Dobro, vama verovatno to nije teško. Znači, došli mi ove, snimali smo onaj veliki bager, sad smo snimali onu belu lađu, kako smo ga mi nazvali. Kakvog iskustva, recimo, imate u održavanju, sad je on već radi uveliko. Pa to su izvanredni bageri. Vidimo i po proizvodnji, po bager koji smo prethodne godine montirali, ima 90% raspoloživosti. Izuzetan je i samo što je potrebno pratiti procedure održavanja, ispoštovati periode servisiranja i za sada nemamo problema. Problemi nastaju kada se napusti ta linija, kada se prekine linija u proceduri održavanja iz razno raznih kompromisa, nedostatka novca, delova, onda to kasnije kad se ispusti skuplje košta i vremena više iziskuje i onda je teže postići taj korak. Ajmo sad malo i da kažem drugoj vaše specijalnosti, a to su bušilice. Kada ste došli, sigurno je to bila neka stara i ja bih rekla mala bušnica, ali ove mi deluju kao gromad. Još uvek imamo i stare bušilice koje su isto tako dobre, čak i sa većim prečnikom bušenja, još uvek ih imamo, teže ih je održavati sa sve manje rezervnih delova, ali pokušavamo taj korak da uhvatimo. To su bušilice takođe sa starim sistemima, danas je to sve hidraulika, kompjuterizovano, elektronika, transport sa hidromotorima, bušenje kompjuterizovano, sa merenjem dubine, kontrola je mnogo bolja, tako da je danas mnogo lakše održavati sa te strane, manje se kvare mašine i sa te strane je mnogo lakše održavati, ali je mnogo potrebno uložiti u edukaciju, u obrazovanje, u instrukciju radnika, da radnici prihvate nova znanja, što je nekad... Juče smo pričali o ove nove bušilici,
kako vam se čini, s obzirom, evo sad se vraćamo na taj dizel motor? Nova bušilica je i za nas, da kažem, nepoznanica u smislu da je prvi put, prvo iskustvo za nas, obzirom da je bez dopremanja energije, da kažem, bez kablova za struju, ima svoj dizel motor i nezavisna je od struje i ona je s te strane mnogo dobra, moguće je preseliti u svakom trenutku i kad nema struje na kopu i kad su zastoji zbog struje. To je jedna fleksibilnost koja nam dozvoljava i radi i bez struje. Obuka kreće danas. Obuka kreće danas za iz ove firme Sandvik. Iz Sandvika prisutni su ljudi, ali obuku će vršiti tim DOD, predstavnik Sandvik kompanije. I koliko mislite da će ta obuka da traje? Pa oni su predvideli obuku do kraja nedelje, što ne isključuje da možda i produži se neki vremenski period, ali s obzirom da mi već imamo jednu hidrauličnu bušilicu sa sličnim sistemom rada, mislim da će bušači da se vrlo brzo prilagode. Dobro, vi pratite njihov rad, što kažu, i vi se učite na samom terenu, jer danas, čini mi se, svakim danom, makoliko čovek znao, mora da nauči nešto novo da bi sutra mogao ponovo nešto da radi. Ja bih vas evo sad pozdravila, a recimo da li imate vi da kažete nešto, recimo, radnicima, rudarima rudnika bakra, poslovodstvu, građanima Majdanpeka, s obzirom da su sve ove emisije, pa i ove serije povodom 50 godina rudnika bakra Majdanpeka. Pa podvukao bih, zahvalio bih se rukovodstvu s obzirom i naravno kompletnom menadžmentu što su u pravom trenutku uradili ovo obnavljanje. Uspeli smo, znači, da krenemo sa tim obnavljanjem mehanizacije, što nam omogućava, produžava vek ovog rudnika, eksploataciju i naravno žitelja. Dobar deo radnika je vezan, porodica je vezan za egzistenciju ovog rudnika. U tom smislu je ova obnova mehanizacije u pravom trenutku došla za nas. Ja se nadam da će i pored obnove mehanizacije doći malo i do primanja nove radne snage, koja je isto neophodna, a to će da bude još jedan veliki plus za ceo grad, jer rudnik je izgradio grad, a grad mora da mu se oduži davajući im Nadam se da će doći do primanja novih radnika i to je neminovno. Zbog usavršavanja mladih, kadrovi su potrebni, veliki je raskorak, došlo je jednog momenta do otpuštanja radnika, do penzionisanja, starosna struktura radnika je jedno vreme bila takva da je mnogo ljudi otišlo u penziju i mladi radnici su spremni da prihvate nova znanja. Hvala vam na ovom lepom razgovoru. Ovo je bio Rajković Rodoljub, a sada ćemo zajedno sa njim da krenemo i da vidimo novu bušilicu i obuku. Hvala vam.